Zaključno sa današnjim danom smo mi, čini mi se, od svih država članica dobili zelena svetla za otvaranje klastera 4. On nije formalno otvoren, dakle mi moramo da sačekamo međuvladinu konferenciju koja će se održati tokom sledeće nedelje. Ja ću putovati zajedno sa ministarkom Joksimović da prisustvujem toj međuvladinoj konferenciji na kraju krajeva i da podnesem izveštaj o svemu što smo uradili, ali i da čujem države članice i o tome šta imaju da kažu o daljem reformama u Republici Srbiji. Mi smo se nadali otvaranju dva klastera, imali smo spremna dva klastera, klaster 3 i klaster 4, ali dobro, jedan klaster je veliki, veliki pomak. Ja se nadam evo, da će to samo da se formalizuje sledeće nedelje. I opet, taj klaster 4 je klaster koji je možda u ovom trenutku najvažniji i najaktuelnija tema, to je nekako zelena agenda i zaštita životne sredine. To praktično znači otvaranje tih klastera da mi sada otvaramo po onoj što je bila stara metodologija, čak 4 nova poglavlja. Velika stvar, važna stvar i čini mi se dobar rezultat i priznanje za sve ono što smo uradili, posebno u oblasti vladavine prava. Mi nastavljamo da radimo nesmanjenom brzinom i zbog toga je važna ta međuvladina konferencija tokom sledeće nedelje.